Alo, majstore. Jel ovako može da se prođe ovim putem? Jel tesno? Nije tesno? A? Ne, ali kako? Pa koliko će da bude? 5,5 metara? Koliko ti je široka mjera? 2,5. Ajde, kažemo 3. I on 3. Ti sad žuriš da dovezeš drve, jel tako? I sad ovde mora stojiš koliko vremena? Koliko vremena stojiš? Da, ajde, čao, srećno. Radovane, čao.